Pevačica Sanja Vučić nakon raspada grupe Hurricane započela je solo karijeru, pa smo je pitali kako se osjeća sada kada je sama na bini. Osjećam se fantastično, naravno pomalo što volim da kažem i setno, zato što mi je, jako sam navikla da su pored mene, jel te, moje cure, ali je sad nekako došlo to vatreno krštenje, izašla mi je nova pesma i za sad sam jako zadovoljna kako to funkcioniše i mogu vam reći da samo jedva čekam šta će dalje biti. Sanja nam je otkrila da se redovno čuje sa Ksenijom i Ivanom, iako grupa više ne postoji, ali i da su jedna drugoj i dalje vetar u leđa. Čujemo se da vrlo redovno, sad posebno kad mi treba podrška, naravno koju ću ja lično njima pružiti koliko se budu odlučile na ovaj korak na koji sam ja. I za šta god, naravno, što sam im i tada rekla da im stojim na usluzi za bilo kakve kreativne poslove i da sam im, mislim, podržavat ćemo se, naravno, mislim da je to mnogo važno. Vučićeva nam je priznala i da je tokom karijere u grupi Hurricane potajno znala da će kad tad otpočeti solo karijeru. Priželjkivala možda jaka reč, ali da li mi je padalo na pamet ili je to možda moglo da kulminira nakon svega, sigurno da mi je padalo na pamet, ali dok je sve, naravno, mislim, mi smo funkcionisale vrlo dobro do samog kraja, ali prosto kada dođe do te krajnje granice da već se okončava ugovor i da su neke stvari prosto birokratske, onda to su već stvari koje možda, eto, kada je najlepše da tad stanemo. Pevačica je javno podržala ideju za novu i mlađu postavu u Raganki i otkrila da joj se dopada što se još uvek ne zna ko će biti fantastični trio. Za sada još uvek nemamo tačnu informaciju ko su devojke i to mi je jako drago što postojite neki veo mistični oko svega toga, ali ja sam takođe našem producentu rekla da sam i za to uvek na usluzi i kreativno i kao podrška i što ćete vidjeti u narodnom periodu. Sanja nije krila da bi volela da se nakon nekog vremena grupa ponovo okupi i da zapeva sa svojim koleginicama Ivanom i Ksenijom. Ja bih volela da se mi nakon nekog određenog vremena ponovo sastanemo i ponovo napravimo neki koncert, otpevamo naše pesme, ali kao neki novi sastav mislim da se više ne bih o tome oprobavala, zato što prosto to mi je, malo mi je tinejdžerska priča. Malo mi je to kao grupa, mislim, nekako smatram da imam dovoljno godina da prosto mislim da neke stvari moraju da budu, ne kažem da mi nismo bile ozbiljne, ali kao neka prosto nota da bude ozbiljnija. Vučićeva je nedavno pokazala svog novog izabranika Nenada, a mi smo je pitali da li razmišlja o venčanju. Pa ono što mogu sigurno reći to je da sam srećna i zadovoljna i prosto ne bih ja produbljivala priču o emotivnom i privatnom životu jer uvek nekako se ispostavila da to nije pametno, ali da, sigurno mogu reći da sam zadovoljna.